Ćao, ja sam Sunčica, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu sam spremila za vas recenziju sunđerčića, tačnije zamenica, to jest kopija Beauty Blendera, ali prosto i na njima i piše Beauty Blender, sponge. To je od drugog proizvođača, nije onaj original. Ja sam ovaj video najavila, ali sam čekala s ovim videom iz prostog razloga što sam htjela da ubacim ovdje sunđerčiće koje imaju da se nađu kod nas. Sad ima u Aleksandru, onaj Kalin, imate da nađete Golden Rose, Aurin i Ebelinov iz DM-a. I sad, što se tiče Aleksandrovog, nije ga bilo na stanju, ja ne znam da li ga sad ima. Skoro sam gledala i u Ušću i na Zelenom vencu Hill, tamo imate Aleksandra Kozmetik manji. Anđela mi je rekla, devojka koja radi tamo, koja je divna, zaista i ljubazna, mi je rekla da oni to nisu imali na stanju. Sad ja ne znam da li je njima to stiglo u skorije vreme, niti sam išla, niti sam nju pitala, ali onda sam odlučila da ipak njega ni ne ubacim. Uradit ću kad ga budem uzela recenziju samo za njega, iz prostog razloga što je njegova cijena 600 i nešto dinara, a ova tri koje imam su oko 300 dinara svaki. Tako da mislim da je to onako, što se tiče i cijene, slično, i onda sam željela da vam poredim njihov kvalitet. Ja imam ova tri sunđerčića. Ovaj prvi je Ebelinov i njegov pakovanje izgleda ovako, on je u obliku suzice. Zatim imamo Aurin i on izgleda ovako. I ovo je Golden Rose i on izgleda tako, malo se iskrivio, ali sad ću da ih izvadim iz ovih kutija. Ebelinov neću da vadim, pošto mi je ovo rezervni, pa mi stoji ovako zatvoren. Ja sam ovo sve već koristila, isprobala i oprala, tako da oni su mali, zato što su suvi. Ovo je Ebelinov, on je dosta veći nego original, kao što možete vidite. Mislim, ne može ni da stane u... Dosta je veći i onako je mekan i zaista lagan za rad. Po meni, kod nas, sam što nisam probala taj Kalin, ovo je najbolji, da kažem, Beauty Blender na našem tržištu. Ja ga jako dugo koristim. Ja mislim da ima i preko godinu dana, stvarno. Znači, mislim da čim se, kako se zove, pojavio, sam ga snimila i naravno, pošto pratim Candy Johnson, a ona je koristila original, tako da morala sam da probam da vidim kakav je, ajde kao, pretpostavila sam da ne može da priđe, ali ne znam kakav je original, koji košta oko $20, ali ovaj je savršen. Koristite ga vlažnog, dobro ga iscedite, opeškir ili ako možete ručno da ga dobro iscedite. Odličan je za nanošenje tečnog pudera, za utapkavanje korektora, kad radite highlight i konture lica, zatim za bilo koji kremasti proizvod koji koristite, da li je rumenilo, highlighter, bilo šta, zaista je odličan. Ukoliko želite, nemate četkicu neku tu ili prosto kada već njega koristite, kada vam je iskorišćen, uzmete kameni ili puder u prahu i njime setujete predeo očiju, nos, cijelo lice. Znači, meni se kod njega sviđa, on ima ovaj gore deblji deo, da njime onako utapkavate puder ili bilo koji drugi proizvod i taj kamen ukoliko setujete, imate veću površinu za brže i imate ovo šiljato za prosto to neko preciznije i za te neke uglove, deo oko očiju, oko nosa i tako dalje. Što se tiče ovog proizvoda, ja ga apsolutno za sve koristim, stvarno mi je fantastičan, obožavam ga, ja sam već o njemu pričala, jednostavan je, posle ga samo operete, ostavite se osuši, on je antialergijski, prosto je antibakterijski, pardon, od takvog je materijala napravljen. Na njemu piše da mu je rok trajanja neograničen, ja ne mogu stavno kažem, koristite ga 6 mjeseci ili koristite ga godinu dana, vi možete najbolje da po njemu vidite u zavisnosti od koliko ga često koristite. Kad je on otišao, znači on je prosto onako gust, a opet je dosta mekan i on će se onako i prorediti i krenut će da se raspada, mislim, naravno, nećete više moći toliko dobro da ga operete, tako da ja se nadam da nešto nisam zaboravila kažem o njemu, ali ovo je moja topla preporuka, nažalost ne može da se nađe po DM-u tako često. Ja nekako imam sreće s ovim da naletim na njega i imam
uvek u rezervi, stvarno, ovo je stvar koju volim i znači ovo mi je, češće ovo koristim nego bilo koju drugu četkicu i da mogu da biram sve četkice bih menjala samo za ovo stvarčicu, tako da je odličan zaista. Što se tiče Aurinog i Golden Rose, oni su dosta drugačiji. Imaju drugačiji oblik i negde i taj kalen ima ovaj oblik. Evo ako izgledaju njih ova dva, jedan pored drugog. Sad, ovo je Aurin, a ovaj malo veći je Golden Rose. Što se tiče Aurinog, ja kada sam ga kupila, to su stizale poruke i svi su govorili kako je katastrofa, kako su bačene pare i ne znam ti nešto. Sad, ja ne znam, možda ovaj proizvod, što ga duže koristite, će on malo postati mekši i na taj način će biti lakše za korišćenje. Njemu nazad piše da se koristi vlažan, da se dobro iscedi i brzim pokretima da nanesete puder na vaše lice. Jedino, ja ne znam, stvarno boli, to jest mnogo je tvrd i težak je za korišćenje. Ok mi je bilo da, ako već imate, mislim da iskoristite ga, vukla sam proizvod po licu i na taj način sam uspela da nanesem puder, znači možete na taj način ga koristite. Brzo vučete puder po licu i onda ga tapkate. Ja mogu da uradim recenziju tako što ću vam pokažem kako nanosim proizvod na lice, ja se izvinjavam što to nisam sad uradila, ali imam 3 različita, pa za one za koji želite vi mi kažete, ja ću za njega da uradim. Recimo i sa ovim Ebelinovim, ja tapkam proizvod prosto da ga ne raznosite po cijelom licu, nego ga tapkavate i prosto ga stapate u svoju kožu. Stvarno predivan finiš daju ovi sunđerčići, onako baš nema šarenila po licu, sve je ujednačeno i stvarno lepo. Tako da sam ja na taj način, znači, ok, nije u odnosu na Ebelinov, nijedan ne može se poredi, to je po mom mišljenju, ali ako ga već imate, nemojte ga baciti, znači možete da vučete, ok je, mislim, meni ovaj gornji deo i on je namenjen za setovanje, znači za utapkavanje korektora i tako dalje, znači možete za to da ga iskoristite, skroz je ok, znači za to je ok, a ne mogu kažem da je krš proizvod, ne bih preporučila da ga kupite, ali ako ga već imate, znači nije loš, kažem, vučete i tačno lepo ako leže u ruku, vučete proizvod, na taj način nanesete puder i onda ga malo tako utapkate, samo prosto da sjedinite sve to i mislim da tako može se koristiti. I onda sam ja rekao, ajde da probam kakav je za kamen. Što se tiče, dok je vlažan, setovanje šminke, bolji proizvod probala nisam, zaista, znači sad bez nekog preterivanja, uzmem ovaj donji deo, uzmem neki puder ili nešto, kameni, istapkam i krenem da tapkam po licu ili vučem. Ljudi moji, stvarno daje tu neku prelepu prekrivenost, odličan je za to, tako da ukoliko ga imate, nemojte žalite, niste bacili pare, znači možete ga iskoristiti za korektor, da vučete proizvod po licu, suv mi se nikako ne sviđa, još je gori nego mokar, tako da eto, ako ste kupili ili prosto ako možete na taj način da radite, što da ne, mislim, možda bolje ovim da setujete korektor, ili da eto prosto nanosite puder ili nešto nego u rukama, pogotovo ako imate suve ruke ko ja. Znači, ja ako skoro sam nešto žurila i nanela sam puder tečni rukama, pa nisam mogla da ga isperem, sam mi se uvuklo koliko su mi suve ruke, znači strašno. Tako da, ok, nemam ništa protiv toga, naravno ne morate vi da imate ni četkice, niti bilo šta, ali ako želite to malo da neku vašu kolekciju i da stvarno mnogo lepši finiš vašeg pudera imate, a meni je nekako puder najbitniji od svega. Stvarno daje tako lep finiš i sve, ali ovaj Ebelinov mi nekako najlepši finiš daje. I Golden Rose-ov, on je onako malo je, ukoliko ne možete naći Ebelin, kao što ne može ni da se nađe. Između ova dva, znači moj savjet vam je da kupite Golden Rose ako možete ga nađete. Cena Aurinog je, čini mi se, možda čak i 400 dinara u Liliju, ali bila je 300 i nešto u Tempu na Adi, tako da sam ja faktički sve njih platila slično. A ovaj je 305 dinara i njega sam kupila, sad eto, ne mogu uopšte se setim adrese, ali u pitanju je pijaca u Žarkovu, ne, u Železniku, bože, ne znam
šta sam mi stavila mozak. Mislim da u Železniku ona pijaca, centar Železnika, ima tamo onaj manji, ne onaj veliki tržni centar, ka gradu što je, nego, znači manji tamo s druge strane, baš preko puta pijace, i tu ima parfimerija u koju sam ušla ovako. Šta sve nema, bukvalno, znači stvarno su opremljeni, fantastični proizvodi, imaju sve što ne možete nađete u Liliju, Demu, tamo možete nađete i povoljni su, tako da tamo ima dosta Golden Rose proizvoda, dosta, ne znam, klasik neki tako proizvodi koji ne možete nađete u Liliju, Demu, imate čak i Essence i tako neki proizvod, tako da možda nešto što ste propustili niste mogli da nađete u Liliju, oni tamo imaju i tako, mislim, prosto stvarno imaju svašta, ali bukvalno svašta, znači nije mnogo velika, parfimerija koliko je prenatrpna, znači vas šta god želite. Ja sam znači sat vremena samo gledala onako što se ima, tako sam ja tamo to kupila i na njemu ne piše kako se koristi, znači piše kako da se verovatno ne kvasi, ali ja sam njega kvasila, ok je, do duše malo je, znači i veći i malo je mekši od Aurinog, tako da eto, ovaj šiljak mu je fin, možete njim i da setujete. Da, lažem, za setovanje kamenog pudra je katastrofa, znači ja sam povukla i meni je kameni puder ostao vlažan, što poludala sam, ali dobro, nema veze, tako da za setovanje je odličan ovaj Aurin, ovaj ne, ali eto za možda korektor ako već želite, ili prosto mnogo je lakše nanositi ovim Golden Roseovim puder tečni i to nego Aurinim. Tako da eto, to je neka kratka recenzija. Vi ukoliko želite, ja mogu da uradim i recenziju, da nanosim proizvod na lice, ali ja ću to eto uraditi u nekom od sledećih videa kada je u pitanju neki make-up tutorial. Tako da eto, ako vas baš zanima, hoću što da ne mi pišite. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao. Ako jeste, lajkujte ga, komentarišite, kažite mi vaše iskustva, baš me zanima. I hvala Jeleni što mi je rekla za ovaj Golden Rose gde mogu da ga nabavim. Ja ću ostaviti njen blog ispod, link, tako da možete da odete pogledati. On ima stvarno lepih recenzija i proizvoda. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno što gledate, ljubim vas i volim, šerujte video, pratite me na Facebooku i Instagramu da se i tamo družimo. Stvarno vas sve volim puno, hvala vam, ljubim vas, ćao!